Доброе утро. Kaže, čao mi. On ih je, on im je dao blagoslov. Normalno. Neka. Mislim, neka. Šta dugo pita? Ja, ne jebe lep, nego malo. Ja više nemam disne. Ne. Ja ne znam što, ali ona, nešto mi to dete... Ne znam, brate, slavno. Nešto mi je ovdje, meni je ovdje. Ne, generalno, dobro, ja to gledam majčinski, znaš. Znam, ali ja mislim da je pokvareno. Nemam pojma, pa, šta je pogubio. Ja ću reći i ti, recimo, počela sa svima redom, trči i sve ljubi. Ali ljubi, da. Ljubi tebe, ljubi Kristina. Mene, ma, ne, još počela i ove. Da. Malo da se smiri, da zauzme neki stav. Koji stav? Sluša, ako me... Zar ne bi trebalo da je... Dobro, u stvari ne, gimnazija se završava s 18, tako? Pa može ona da... Ma ne biti. Ona da je, ne biti. Sada mlad, ne biš ušao jedan dan, sve biš ušao uvanjeno, sve. Da. Samo ne biš. Bunjevac, kako si Borageru? Nisu se znači, nego ozbiljno podlo. Dok ne stavi rajčice u kosu, ne možda pričati. A znaš, ma šta, ima finu kosu i kad pusti bolje mu stoji, ali ima tu rupu. A juče se ga ti pitao Čela. U 10 uveče za neko mišljenje, isto nije pričao sad, isto ne može da priča, čeka jutro, kako će oni svi da lete, kao kuferi. Ima, ne. Ja pisao svaki pola sata. Svaki sat treba ništa. Ne. Ne, ne, on La Prda videli smo sa onom crvenom kosom, s nik cvetom. Ovo, rešće tamo kad se vidi. Eto. Ali ovako, da, ne. Ma neka svako ima svoje. Super, znači. Ma odlično. Samo nek La Prdaju. Šta im radi ovaj Mike? Ma naravno, pa vi oki neće. Bunjevac! Mi da ovo burazoru. On ustane, da baba dođe samo ovako. Sad je dva sata, samo moment. O, sad nešto tamo. Godinama, po modrenom i... Da, da. Modrice. Vidi, dalje. Ali ja se isto nekad iznerviram, a znam šta radi. Pričat ćeš sutra. A zna i mene da iznerviram. Pričat ćeš ti sutra. Ali ja to prelaziš.
Bolje sutra priča, zato što je sutra pijaca. Ako dobiješ veliki budžet. Od koga? To Marina će sigurno. Pazi, on će da ili Marini ili meni, ja znam sigurno. Šta da kupiš? Jer oni su moji dorčovci. Šta da kupiš? Da. Ali da će ili ženi ili meni. E sad, ako ne bude hteo teret ženi da...